strane sve da vas pozdravim ispred udruženja Ruka spasa Saka Lazića, sve žene trenutno nisu sve mogle da dođu, kao što ni vi se niste sve odazvale. Drago mi je što ste postale majke, i lepo, i bake, ima i baka. Želim im da i budućnost bude jako lepa i zdrava, uspešna, srećna, puno zdrava, sreće i veselja da imaju, da se još širimo. Ako možda vidim da ima mladih mama, bit će to još. Mi smo odredili da od 2018. dok mi postojimo, ćemo uvek izdvajati za vas neku vrstu pomoći. Sad je trenutno ovo, a za sledeće dva meseca ćemo nastaviti kapice, ali će odobiti nekim poklon, biti nešto drugo. Ja bih da se zahvalim u ime lokalne samouprave, pre svega Slavki Lazić i ženama iz udruženja Ruka spasa, koji će od treću godinu za redom aktivno učestvuju u humanitarnom radu, u radu sa ženama i mislim da je to jedan značajan doprinos za ovu našu malu sredinu. Nadam se da će biti tako i u budućnosti, ali... Ideja nam je bila da podržimo sve majke koje su spremne da, pogotovo sad, pošto nam je natalitet jako opao, pa smo da im izađemo u susret kao udruženje, da im pomognemo. Nije to neka vrsta velika pomoć, ali je lijepo kad neko nešto nekom pokloni. Tako da smo i došli na tu ideju da ih podržimo kao majke, jer je danas biti majka jako teško, treba podići to dijete, a sve ostalo znate i sami kako je u životu i školovanje i sve, pa čisto da im onako malo olakšamo njihov prvi taj dolazak na svijet. Tako da smo se odlučili da pomognemo i tim toj deci. Odredili smo da budu kapice, čarapice i rukavice, tako isto radili smo humanitarno i za Betaniju, inkubatore, bebe, njima smo nosili i načelnik odeljenja se jako obradovao, pošto oni te vrste pomoći nisu imali, pa su nam naknadno tražili da im uradimo i rukavice, što im je to bilo još više potrebnije, pošto su oni grebu i ne možeš im vezati ruke, pa su im rukavice bile više neophodne. Tako da mi nastavljamo ovu ideju i dalje. Znači, dok mi postojimo, mi ćemo izlaziti u susret, svaka dva meseca ćemo odvajati, zvati roditelje da dođe da im podelimo jedan skroman poklon. Prirodni materijal, 100% pamuk i sve ručni rad. Znači, puno ljubavi je u tim rukavicama, kapicama, čarapicama i stvarno smo radili od srca da poklonimo to i dalje. 20 majki od januara do februara, to je jedan presek, idemo dalje, znači od februara do marta ćemo dobiti od lokalne samouprave broj žena koje su postale majke u ovoj godini, ova dva meseca, pa ćemo i njih poslati i podeliti poklone. Mi planiramo, dobili smo projektom gde nas je lokalna samouprava zajedno sa predsjednikom opštine podržala u jednoj velikoj akciji da radimo za naše sugrađane na Kosovo i Metohiji, da poklonimo i toj deci, isto ću uraditi jedan veći broj, 450 kafe i šaleva u kompletu za 450 dece, s tim da će isto biti nešto poklona, šta, to ćemo još videti šta ćemo s to još poklonimo. Zadovoljna i majka sam drugog deteta, imam sina, muž mi ima iz prvog braka i svoj sin i sad smo ga dobili čerkicu, jako smo zadovoljni i srećni, ali smo još za sada još smo uz jednu članu bogatiju. Tako da sam jako zadovoljna i sretna što ste nam uopšte to podarili. Mom prethodnom sinu to nije bilo podareno, nije imao privilegije, nisu toliko razmišljali baš možda o deci. Hvala i predsjedniku što je učinio još to za nas. Puno nam znači. Jako smo srećni roditelji. Za malu Anu, Nedović. Tata prvenstveno voli crvenu boju i onda je rekao da ne pravim problem oko toga da nosim je crveno, tako da složila sam se s njim i zato uzela sam puno plavo, ali eto, predomislila sam se. Je li to možda zbog crvene zvezde?
Pa, možda, jeste, naravno. Kaži, koliko vama znači ovako nešto? Mislite na pomoć? Jeste. Pa, puno. Mislim puno, u svakakvom smislu. Šta god da pomogne i opština ili bilo ko čovjek to je. Znači, puno to znači i obradovala sam se, iznenadila sam se i obradovala sam se. Tako da. Ali kao znak pažnje? Jeste, znači, bez ikakve predrasude ili, jel? Bez ičega da to sad pozadini da postoji nešto, nego samo tako humano. Ovaj, to puno znači i lepo je. Od naše opštine i od naše žene. Tako da puno nam hvala. Pa, opština već evo treću godinu za redom podržava akcije Udruženja Ruka Spasa Savke Lazić. Oni su ove godine donirali svoj deci novorođenoj u opštini Srbobran i to će raditi svaka dva mjeseca, donirat će kape, šaleve, rukavice i tako neku garderobicu koju oni prave u svom udruženju. Na koji način opština podržava njihov rad? Pa i u finansijskom smislu i podržava kroz eto neke medije, kroz jednostavno želimo da pružimo podršku takvom udruženju, jer baviti se humanitarnim radom danas je veoma važno, pogotovo u našoj maloj sredini. Kroz projektne aktivnosti? Pa finansijski kroz projektne aktivnosti opština Srbobran pomaže ovom udruženju i drugim udruženjima. U prethodne tri godine obezbeđeno 303 hiljade dinara ovom udruženju za njihove te projektne aktivnosti. Pa neke od dosadašnjih akcija koje je Udruženje Ruka Spasa radilo je doniranje kapica, čarapica, rukavica klinike za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Vojvodine, odnosno Betanije, doniranje heklanih lutkica za animacije uz prigodne slatke paketiće dečje voljenje u Vrbasu, akcije obezbeđenja kapa, rukavica, šaleva za svu decu sa Kosova, koja je u toku, saradnja sa Kudom Bardi i Kudom Ivansko cveće u izradi nošnji, podela radnih stolova deci iz materijalno ugroženih porodica. To su neke od aktivnosti koje je Ruka Spasa u prethodnom periodu radila i to je ono što opština podržava.